Dobar dan svima, evo snimamo opet iz ove naše lepe prirode. Moji videi uglavnom imaju ubačen titl, samo uključite ono cc što piše ako vam nije to automatski uključeno. Zapratite kanal, to meni znači, a ja se nadam da vama znači da su vam korisni ovi videi na šarenolike teme koje ja za vas biram. I slobodno u komentarima dajte predloge za teme koje bi vas zanimale da slušate. Ja sam za danas odabrala temu odbacivanja, odnosno straha od odbacivanja u vezama, u našim odnosima sa partnerima. Veoma zastupljen strah koji potiče iz detinjstva. Sada kako ćete znati da ga imate, da i vi bolujete od tog straha, od odbacivanja, da ste na taj način anksiozni u pogledu statusa vaše veze. Ako ste izloženi toplo-hladnom tretmanu od strane partnera, to može biti i muškarac ili žena, zaista je svejedno. Nije odlika pola da jedan partner muškog ili ženskog roda više tome pretenduje. Ne, baš je onako podjednako rasprostranjeno. Ako strahujete, ako je odnos čas u dobroj, čas u nekoj goroj fazi, ako je partner čas posvećen, čas nije posvećen. Malo vam ovo paradoksalno zvuči kao ipak ima veze sa partnerom. Ima, da, zato što ako patite od, da ne bude neka zmija, gledam dobro, ako imate strah od odbacivanja, automatski privlačite, vi ste mamac za partnere koji su slabi u emotivnom vezivanju, koji eto čas u tu čas nisu, toplo-hladne igrice, najčešće ih ne igraju namerno, nego se i oni boje vezivanja. Vi se bojite odbacivanja, ali ste kompatibilni sa partnerom koji se boji vezivanja. I sve je to, znate ono, gledate da li će vam odgovoriti na poruku, pa da li je on online, pa koliko je prošlo, pa da li je sin, pa gde je, pa da li je zaista tu gde jeste, pa šta ćete vi ako to nije sve tako sjajno, pa kud ćete opet da tražite partnera, pa znate već šta sve tu prolazi u strahu kroz glavu, pa da li ste dovoljno dobri, da li ste dovoljno vredni, pa i ako ste vredni, da li on vidi sve vaše kvalitete i tako dalje i tako dalje. To su strahovi koji potiču iz detinjstva i treba ih raščivijati. Roditelji ne rade najčešće to namerno, da deci čas daju pažnju, čas uskraćuju pažnju, nego i oni su nekada emotivno hladni, tako su odgajani, nekada se posvete detetu, uglavnom su više okrenuti sebi i onda dete onako čezne kada će opet dobiti te mrvice pažnje, ljubavi, tada kada se roditelje to vrati njima, to onako bude baš spektakularno, bude veoma dobro, pa kao neki roller coaster, pa opet posle roditelji u nekom svom svetu, pa dete opet čeka, pa se brine zašto da nije do njega, pa da li ga roditelj voli, pa jel ono njemu ne znači dovoljno, nije dovoljno zanimljivo. Svašta tu nešto dete može da zaključi, onda se to posle prenosi na partnerski odnos i sa tim strahom od odbacivanja postajemo onako lagan mamac za ove partnere koji se boje vezivanja, jer za njih je vezivanje opasnost takođe od odbacivanja. To bi mu bio tako taj neki krug i ako osvestite da vam je jedan od roditelja bio takav, pretpostavljam da i vi onda imate strah od odbacivanja i uopšte ne bih preporučila ulaženje u te neke dugotrajne veze dok to ne raspetljate. Ako primetite da vas privlače partneri koji nisu konstantni, što se kaže ne znate na čemu ste,
stalno se nečemu nadate, čeznete za tim mrvicama, verovatno da se o tome radi. Bilo bi dobro to sa terapeutom dobro raščešljati, odnos u detinjstvu sa vašim starateljima, ne ulaziti jer ćete samo da obnavljate te obrasce, bit ćete povređeni, nećete umeti da postavljate granice, svašta nešto tu ide, nedovoljno ljubavi prema sebi. Poradite na tome, imate mnogo videa na tu temu po internetu, imate mnogo knjiga, bavite se sobom da bi vam život bio lepši, jer zaista nikada nije kasno. Iako ste i u penziji, i tada nije kasno da zavolite sebe i da ne strahujete od odnosa sa partnerima, nego da u njima uživate. Pozdrav!